dobra pesma. Okreće me dobra pesma na prvom mestu, a zatim i to što sam ja predodređena da budem pevač i što se bavim muzikom, osim toga što pevam, ja se zaista bavim muzikom, mislim na pravi način, tako da muzika je moj život, tako da umorna sam, to stoji, to je istina, ali prosto ne znam šta bi drugo radila, a nisam lenja buba, tako da dok me narod hoće da me sluša, da ne kažem dok me traži, dok budu hteli da me slušaju, ja ću biti presrećna i ako mi Bog da zdravlja, biti uvek tu. Znači mi smo nekako vreme kraće? Uglavnom sam kod kuće, znate, nedostaje mi boravak u svojoj kući i onda sam uglavnom kod kuće, tu su mi unučići, tu su mi deca, tako da je to potpuno akumuliranje druge vrste, tako da ne mogu da se požalim. Mogu reći da sam zadovoljna baš. Kako ne, to je nešto najlepše što može čoveka kad zađe neke godine da snađe, a to je da mu se desa unučići, to je božanstveno. Hvala. Pa radim sigurno, ulažem puno u izgled, da kažem. U stvari ulažem u sebe na način što moram odraditi ono što će mi pomoći se dobro osjećam pre svega i da budem i zdravija. Na kraju krajeva javno sam lice i o tome mora da se misli. Tako da dok sam bila mlađa nisam morala, sad moram, ali mi nije teško, naravno, uživam u svemu tome. Formule nema, prosto se zna da bi brak opstao, mora da postoji prvo ljubav, razumevanje i tolerancija. Govorim o brakovima koji sačinjavaju ljudi koji su u ovom poslu ili u bilo kakvom drugom, ajde da kažem, medijskom poslu, jer uopšte nije lako. Naš posao zahteva odsustvo, zahteva jednu energiju, trošenje jedne energije koja je vrlo potrebna i za ovu drugu stranu. E sad, ako se to ne dopunjava, ako ovo ne dopunjava ono i obrnuto, negde mora da se seče. Ja, Bogu hvala, imam supruga koji se bavio muzikom, tako da po pitanju razumevanja nisam nikad imala problem. Ljubav je bila naravno uslov da budemo zajedno, 33 godine smo u braku, lepo nam je, meni sigurno, rekla bi i njemu, ne žali se. Naravno, mi malo pa odemo na neko putovanje, tako da u martu mesecu ćemo otići na Majamiju.